I ovog vikenda veliko interesovanje makedonskih državljana za vakcinaciju, odnosno revakcinu u Nišu. Zahvaljujući dobroj saradnji Niške regionalne privredne komore, Doma zdravlja i privredne komore Makedonije, priliku da se vakciniše, odnosno primi revakcinu, ovog vikenda u Nišu ima skoro 6.000 makedonskih državljana. Danas imamo još jednu potvrdu angažovanja Privredne komore Srbije, koju realizujemo zajedno naravno sa državom Srbijom, gde smo posveđeni dakle, inicijativama za solidarnost, za zelene koridore, za prolazak ljudi, kapitala i roba bez granica. Mislim da je jako važno da to danas napomenemo. Ovde danas osim privrednika iz Severne Makedonije imamo takođe i privrednike sa Kosova i Metohije u određenom broju i još nekih susednih zemalja. Niški dom zdravlja je dobro opremljen, svih vakcina ima, a državljani Makedonije su se pretežno opredelili za vakcine AstraZeneca, Pfizer i Sinopharm. Od juče je to krenulo, spremljeno je preko 6.000 vakcina, svi će biti vakcinisani, vidite da to ide izuzetno dobro, izuzetno je dobro organizovano, ljudi su izuzetno korektni, zahvalni su što im je Srbija omogućila vakcine i mi smo prezadovoljni kada imamo takvu jednu zahvalnost od tih ljudi. Sigurno je da je činjenica da moramo da budemo zahvalni i vladi Republike Srbije i predsjedniku države i ministru zdravlja koji su omogućili da jedan deo kontingenta koji je bio namenjen našim sugrađanima ustupimo našoj bratskoj Makedoniji. Predstavnici republičkih privrednih komora ističu da je povezivanje u ekonomskom smislu naša dva naroda veoma važno. Možem da kažem deka Stopanskata komora na Severna Makedonija kako partnerski su Stopanskata komora na Srbija v ramki na Komorskiot investicijski forum работат на регионално функционирање и прават напори сите активности да се обезбеди што поголемо регионално поврзување и регионално функционирање на компаниите во рамки на Западен Балкан. Државјани Македонија кои су примили вакцину задоволни су квалитетом саме акције. Jeste li zadovoljni vakcinacijom danas u Nišu? A super, izvrsno je sve. I prešli put i sad, super, stvarno. Hvala puno. Da, super, super. Sve je izvrsno. Koju ste vakcinu primili? AstraZeneca, druga doza. Hvala. Je bilo nekih komplikacija sa prvom i sada sa drugom? Jeste imali neke simptome možda? Ne, ne. Mislim oni standardni. Mislim, kao mala malaksanost i to je to. Da, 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 sve je odlično organizirano, mislim, ima odlično neprečeka, sve je tako super organizirano. Koju ste vi vakcinu primili? AstraZeneca, vtora doza. Jeste li zadovoljni vakcinom? Veoma. Koju ste vakcinu primili? Pfizerom. Kompletna organizacija, je sve u redu, je sve kako treba? Da, sve je u redu, sve je perfektno. Jeste li imali možda neke simptome kada ste primili vakcinu? Ne, nikakve. Ova akcija će doprineti još boljoj privrednoj saradnji dve zemlje.